sve isto. Sve iko isto. To vidiš, a? Sećam se. I onda sam ti rekao... Jo, kad je to bilo? Pogledaj kroz prozor. Sećaš se kako sam... Jes. Ono, a? Onda si ti protrujila glavu kroz prozor i ja sam ti ga onda... Jo! A? Šta je? Iko. Preseče me u krstima. A gde baš sad na godišnjicu? Ne mogu da se pomerim. Jesam ti rekao da vežbaš s nama fudbal svaki dan. Ti sve matora sam, matora sam. Iho, kako možeš, bre? Čekaj, čekaj, da vidim šta je. Ne mogu da se pomerim. Ne! Ovako. Nemoj da me... A? A-a. Ajde, sad se namesti. Ajde, ja. Ajde, izvuci me van. Evo, sad ću ti ga uvući, ajde. Ajde. Evo. Ne, kontra, bre. Ma, kontra ti ga udaram, bre. Ko... O, jao, čovek. Valja li ovako? Vuci me napolje. Ba, vučem ti ga, vučem ti ga, vidiš? Šta radiš ti, Ilija? Ajde, sad, ajde. Pa je osjećaj? O, ludog čoveka, ti, bože dragi. Ajde. Ne tegli me za noge, izvuci me celu, bre. Ajde. Jo. O, šta je ovo? Šta je? Jo. Šta? Šta je ovo? Jo. Jo. A? Šta je ovo? Iko! A? Beba! Beba! Kad je pre, napravi smo sunce. Devojčica. Devojčica? Drži, drži polako. Uzmi zlato majkinu. Aj, ko zna čija je, bre? Ničija. Ničija. Ostavili je u šumi. Iko, nije se ni upiškila. Neko je skoro ostavio. Šta ćemo s njom? Iko, da je ponesemo. Da je ponesemo. Da je ponesemo našoj kući, da je okupa, da je nahrani. Ajde. Ajde. Vidi kakva lepa devojčica. Joj bre, na jubilej baš nam došla. Ja ti kažem da pravimo žensko. A vi niste iz ove naše stanice, a? Ne, nismo. Znam ja ovoga Žiku Pendreka inače. Ovoga Žiku Berisavljevića, mislio sam to da kažem. Vidite ovako, gospodine... Iko, Iko. Iko. Mi tražimo jednu bebu. Kod mene ovdje ili? To. Neko od vas. U šumi. Aha. Čija, čiju bebu? Ma to sad uopšte nije bitno. Ja vas samo pitam da li ste možda vidjeli neku bebu. Ja, da li sam vidio? Da. Ono mi ste... U životu ikada li sam vidio neku bebu ili neku... Da li uopšte da sam vidio neku bebu? Da li ste vidjeli neku bebu? Neku bebu? Neku bebu. U šumi? A, u šumi ne. Ne, ne, ne. Ne, u šumi? Šta ću ja u šumi da lutam po šumi? Nisam manijak da lutam u šumi da tražim bebe. Mislim, nisam vidio u šumi. Dobro, znači niste vidjeli bebu i da ste vidjeli, vi biste nama to rekli odmah. A rekao bi odmah, bi došao i rekao dobar dan, dobar, vidio sam malu, jednu bebu malu. I gde, vi pitate gde, ja kažem u šumi i o to šta ima ja da idem u šumu. Šta, i šta će meni na kraju krajeva beba? Ja imam 11 dece, ja imam. 11 sinova. Svaka. E sad samo još mi mali ovde. Na grbači neka još beba. Svaka čast, svaka čast. Podigao kola. Pusti ga, ajde, pusti ga. Babušina Čnjevke, preki sud je uzeo svoj danak. Doći ćemo u pet. Donesi Smrt bebu. Smrt je došla kući. Deco, šta bi? Šta bre? Šta bre ovo bi, deco? Daj vode. Tata, zove lekara, zove. Tata, želim da živim. Tata, ja ću da umorem. Dosta bre, dosta, tiše. Ja imam detaljan izveštaj o stanju. Hajde, čitaj. Šeki i Srbobran slomljene vilice. Bosketu polomljena podlaktica. Šeke sa ugruvanim genitalijama, jajčanim. Kimiju demoliran nos.
Jorgačević sa snažnim podlivima na licu i donjem stomaku. Dobro, dosta je. Ako vas majka vidi ovako, ima da presvisne, bre. A šta ćemo da radimo? Da se vratimo u babušku? Nije, deco, smejte se malo. Smejte se zbog nje ako vam sedi ovako, ima da rikne. Smejte se, čaja, smejte se, molim te, smejte se. Iko, najebasmo, brate, Iko, najebasmo. Da ovo bi, čali. Pa hiljadu njih na jednom. Pa čekaj, što niste bežali, brate? Pa bežali, ali su bili brži od nas. A o, policija? Policija njihova. Policija nas je urnisla. Ubili su nas. Ma potplaćeni, bre, potplaćeni, bre, policija. Samo da vas ne vidi, ciga ovako je, umreće. Cigo! Duša moja, vidi kakvi se slatki. Gledaj. Ide, izađi sad napolje. Dobro, došao. U kafani spoji stolove. Dobro. Iz kuće iznesi krevete da se napravi poljska bolnica i dovedi doktora Čeja. Dobro. A onda rodi pare i kupi. Zavoje jod, alkohol, gazu, flaster i mleko u prahu. Ponovit ću ti. Zavoje jod, alkohol, gazu, flaster, mleko u prahu. Dobro. Valja nam spasiti porodicu ili... Jeste, I ove mlade živote. Ajde, pođi. Rodim pare, gazu u prahu, alkohol pođi. U prahu i... Ode. Neka se mi se povrde. Deco moja, govorim vaša majka. Celog života ja sam se plašila da će doći ovaj dan. I taj dan je došao. Vaš otac vas je poslao u pakao, a ja vas u paklu već čekam. Dođite da vas sve zagrlim, da vas poslednji put izljubim. Mladunčad majkinu. Ljudi, ovo ne, poludela totalno. Nisam ja poludela. Ja sam presvisnula, presvisnula. Svih 11 srca mi je. Majko, čekaj, majko, stani, majko. Majko, alo! Majko! Doneo si bebu, a? Daj. Ujebote što je otežala, čime ste ranili ovu bebu? Jel hrču naša jadna deca? Hrču, svi. Budemo zajedno nas troje na našu godišnjicu.